Evo, možete. Evo, godinu dana skoro stoji tako. Javljeno je, mailom poslano iz općine. Niko ništa. Zvao sam pred jedno mjesec dana u Križevce, radnik, dali su mi broj od inženjer ili arhitekta, obećao mi za tjedan dana da bude to. I do dan danas ništa. A to je ovoga, to je dignuti ovoga digla je voda. Uh-huh. I to u aprilu, ne znam, polovici negdje aprila. I od onda je to tak. Da, da. I velite ovoga, probali ste se na puno adresa javiti, ali niko ništa. Niko ništa. Kad se vode nema s tim ni. Zval sam ovoga, rekli su izvođač radnik. Radnik mi je rekao da ovoga su radili ovi iz Koprivnice. Njih sam zval. Bude gotovo, bude dok završavali su ovu braće Radića i otišli su dalje, neko više nije došao. Znači vi već zapravo godinu dana nemate vlastito dvorište? Ne mogu u dvorište. Mogu tak peške, kako vidite. Zvanim traktoriću, mogu dojti, odam kaj imam za kosit travu, ali na naši kosit to je sad kamenje, nema betona, to su sve digu. Most se isto potrlo, ovak je došao zafrknuto unutra, sve zavito, ja sam srčani bolesnik, ovoga, onda je bilo, ne bi ja to niti ovoga urigirao, to si napravio, ali počelo me dušiti, ja sam odmah u bolnici. Ja sam rekao čovjeku, još lopatu stavio na kamionu, zel sam ovoga, i zapičao sam pred ovo. I baš je ono odavde išao, da vam veli, kolega, gledaj, ovo treba izvariti, ovako ostal trokut i bile zabiti. Mogu sad voda tu, ne mogu više prolaziti. I lepo, ja za par minuta zađe van ovoga, oni su otišli, to je tako ostalo. Da bi za par dana ovoga taj komad bil izvađeni, a sad koga izvadili, koga nije.